Danas je 24. decembar 2018. godine. Ovaj film je nastavak prethodna dva filma o žutoj hemikaliji koja se ovde stotinama kilograma nanosi u ovaj bazen za izmuljavanje u toku ove zime. Postavlja se pitanje zašto su ove firme ovde još ovde kada su završile svoje radove. Takođe, zašto se nenadano odjednom na svim ovim spojevima bazena nalazi hemikalija žuta. Sad ćemo prikažemo. Ima je svuda. Sa ove strane, znači, mnogo banje. Evo, pogledajte kako je potkopana. A pogledajte kako treba da normalno izgleda, znači, tlo ispod ovog materijala kojima je obložen bazen. Evo, ovo je normalna boja peska i tla i tako treba da se nalazi, znači, zemljište ispod celog ovog materijala. Međutim, na spojevima je ovde naknadno, sada ove zime, izbačena ogromna količina, sigurno preko 100 kg hemikalije ima svuda na ovim spojevima, ima je i u vodi i na bočnim ivicama i apsolutno duž celog ovog bazena. Na ovoj strani mnogo manje. Zbog čega na ovoj strani manje? Na ovoj strani, vidite, nema, na bočnim ivicama je skroz crn materijal i nije nigde sipana hemikalija po samom materijalu. Međutim, sa one druge strane tamo, pod G, onaj deo bazena koji ide pod G, gde su stacionirane mašine i gde se sada nalaze psi, psi se sada nalaze blizu starog Obrenovačkog druma, zato što je tamo zavetrina. Leti se životinje nalaze na samom jezeru, tako da smo videli, pošto da budu bliže vodi čistoj, međutim vidimo sada da se sama voda jezerska ne zagađuje, voda je sada čista, ali sada, tamo gde su životinje, sada se zagađuje bazen za izmuljavanje. I to je onda očigledno koji je cilj izbacivanja hemikalija, i to ogromnih količina hemikalija, u ovaj bazen. Evo, pogledajte, čak i u vodu je bačeno mestimično, ove svetlo-žute fleke su bačene i u vodu. A na ovim spojevima pokazali smo takođe velika količina hemikalija. Hemikalije žute se prosipaju, evo, i po tlu. Evo vidite ovo svetlo-žuto. Znači, bačena je po samom tlu. A evo je i u vodi. Mi smo došli sada s ove strane da snimimo. Inače, životinje se nalaze tamo s ove druge strane. I možete da vidite, lepo životinski log se nalazi ovde, tamo gde su one crne izbočine žbunja. I odatle počinje svetlo-žuta hemikalija celom dužinom jezera sve do ovde. Na ovoj strani manje, kažemo, zato što životinje ne dolaze sada na ovu stranu, ovde duvaju jaki vetrovi od samog jezera Talužnik, a ovo je inače bazen za izmuljavanje ovog jezera. Šta nam to sve govori? Hemikalije se premeštaju za godinu i po dana, koliko su ove firme ovde, svuda gde se nalaze životinje. Mi smo pomerali životinje na različite lokacije i tamo gde pomerimo životinje, tako se pomeraju i hemikalije. To nije ništa novo. I nije ništa što je za iznenaditi u Srbiji, pošto u Srbiji ubijanje životinja više nije krivično delo. Ako otvorite najnovije izmene i dopune zakona, krivičnog zakona, vidjet ćete da za ubijanje jedne životinje u Srbiji je godinu dana zatvorska kazna. Za ubijanje većeg broja životinja, pa barem i svih, znači uopšte većeg broja životinja, nema veze koliki je to broj, maksimalna zaprećena kazna je 3 godine. A krivično delo za koje je maksimalna zaprećena kazna 3 godine, to nije krivično delo, nego delo malog značaja. Tako da, slobodno možete pobiti sve životinje i divlje i pitome u zemlji Srbije i dobit ćete najviše 3 godine zatvora, i to neće biti krivično delo, nego delo malog značaja. To je ono što mali broj ljudi zna, ali neka otvori krivični zakon Republike Srbije, pa će da se uveri u istinitost onoga što govori. To se isto odnosi i na zagađenje životne sredine. A mi smo ovde pogledali kako izgleda boja tla, znači, odnosno šta se nalazi ispod ovog dela gde nije pesak, znači gde nisu spojevi, vidite da je tu normalna boja zemljišta. Znači, samo na ovim spojevima je naneta žuta hemikalija, to je ista ova koju možete da vidite i u vodi, i prikazali smo ona prethodna dva filma, ona je bačena čitavom dužinom jezera. Znači, ima je svuda. I to ogromna količina
Znači ima preko 100 kg sada hemikalije bačeno u ovom bazenu za ispoljavanje. To se sve nalazi vrlo blizu Reni bunara. U daljini možete da vidite bunar. Bunar se nalazi na nekih odavde 350 metara. Bunar crpi podzemne vode i sprovodi je do fabrike vode na Banom brdu gde se ona prerađuje u pijaću vodu. Ovde se takođe nalaze i fabrike vode koje uzimaju vodu direktno iz Save. Ali šta god da bacite u bilo koju, znači površinu, da li vodenu ili na tlo, to odlazi u podzemne vode i naravno i u reke ostale i u Savu, a odlazi u Reni bunare. Znači u svakom slučaju ovaj ko baca ovoliku količinu hemikalija može solidno da bude zadovoljan ako je na umu imao žestoko zagađenje životne sredine, jer je u tome i uspela. Mi smo prikazali kako izgleda ta svetlo-žuta hemikalija. Vidite da ovde ovo crno kojima treba da bude obložen ceo bazen, a to je ovo crno platno, ono je ovde crno. Odavde to platno postaje najvećim delom svetlo-žuto. Isto tako vidite, celom dužinom ove ivice je svetlo-žuto, naneta žuta hemikalija. Ona nije nanešena samo na platno, nego i na one spojeve, pokazivali smo, i bacana je u vodu. Voda je ovde izuzetno hemijsko zagađena sada u ovom bazenu. Ista ona žuta hemikalija koja je bila bačena u samo jezero, sada se baca u bazen za izmuljavanje. Pa zašto se leti bacala na jezero žuta hemikalija? Pa zato što su se životinje nalazile na jezeru, zato što su bile vrućine, a sada kada je hladno, životinje se povlače u zavetrinu, tamo na mesto gde je nekad bila šuma, i zato su sada hemikalije ovde dominante. A jezerska voda je čista. Nadamo se da ćete posmatranjem ova tri filma da se uverite kako funkcioniše Ministarstvo ekologije u zemlji Srbiji i kako funkcioniše uopšte pravni sistem i kako funkcioniše Skupština koja donosi zakone i kakvi su novi zakoni, odnosno izmene i dopune koje ona svakodnevno donosi. Prijatan pozdrav, ovo je jezero Taložnik, ovo je bazen za izmuljavanje i uživajte u novim informacijama.